Evo, tak sam nekakav umoran, katastrofa, užas mi je ono danas. Fakat mi je užas danas, ono. A, znam, kužim te. Mislim, vidim po sebi već 2-3 dana, ja sam isto tak sva nekakva malaksala, ono, katastrofa. Znaš kaj ti predlažem da složimo neki ručak, ono fino da piletinu nam s poham, spečem krumpire, zelene salate, malo imamo kruha friškoga, Može. I milina. Može, apsolutno se slažem s tobom. A eto, Sviđa da mi nas se malo to. podigne. Tako je. No. Da nam nije problem čašu vina prije ručka, da si popijemo čašu vina, da nam bolje ručak sjedne. Tak to rade Francuzi. Čašu vina pa onda ručak. Može tak, ha? Može. Idem ja onda po vino. Ajde. Nesam čašu vina. Čašu vina svakom i budemo ko novi. Ma da. Buš videl. Ajde, čašu vina pa ćemo onda ručak. Može, ajde. Ajde. Dobar dan. Evo može ovo. Dosta? Hvala lijepa. Hvala vam puno. Doviđenja. A, di si ti? Evo me. A, malo sam se zadržala. Vidim. Evo, čaše. Vidim. A dobro, kaj pa, sad jednu čašicu prije ručka si popijemo i budemo kaj novi, ne? Čaj sam malo da zvadim. Daj ovaj. Malo mi čašu digni.
Super. Ti dost? Dobro. Moj. Evo ga. Malo da nam se lica zažare, kužiš? Da. Evo ga. Pa onda idem slagat ručak. Može? Kaj? Pa daj mi reci, ke nije bilo bijelog.